Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ja sam Valentina i danas ću vam pripremati omiljenu pastu mog sina ili Alfredo pastu. Pa da vidimo kako je ja pravim, možda i vi tako pravite, a možda ne, možda će vam se dopasti moj recept, pa ćete ga tako pripremiti. Da vidimo šta nam je potrebno. Imam ovdje oko 300 do 400 grama pilećeg filea, možda 150 grama šampinjona, malo crnog luka, malo belog luka, malo slaninice, koristit ću mozzarelu, može i parmezan, a možete i narendati neki drugi sir. Treba mi testenina 200 do 300 grama, kao začin možete koristiti bosiljak, ja ću koristiti origano, pošto vam voli origano. Treba mi 200 ml do 250 neutralne pavlake, normalno so i suvi začin. Ja sam već stavila vodu na drugoj indukcijnoj ploči da proključa, da bi ja mogla da stavim i da obarim ovako ove rezance, dugljaste. Vidite kako oni izgledaju. A za to vreme ja ću ovdje pripremati. Prvo što mi treba je da izrežem piletinu na onako malo veće parčiće, odnosno na štapiće, da se ona jednostavno lepo poznaje u samoj ovoj pasti, a ne da bude sitna i da je nigde nema, nego baš da se onako lepo poznaje. Dok se bari ili kuva pasta, ja ću u ovoj posudi, nekoj šerpi ili nekom tiganju dubljem, stavite, ovako treba će mi maslac jedno parče, jedno stotinak grama, ovako jedan komad, pustit ćemo da se otopi i na tom maslacu ja ću propržiti piletinu. Zajedno sa piletinom stavit ću ovako negdje oko 50 grama slaninice da se zajedno proprže, da baš onako budu trskave. A za to vreme ja ću naseckati crni luk i beli i normalno šampinjone. Sve ću pripremiti dok se ovo prži. Ovako vidite, lepo proprženo pileće belo meso. Izvadit ću u jednu posudu zajedno sa slaninicom. Na istom ovom ulju ili masnoći, šta ste god stavili, ja sam stavila puter, propržit ću crni luk. A nakon što se propržio crni luk, dodat ću 2 do 3 čena naseckanog belog luka. I njega ćete pustiti tamo minut, dva, samo koliko da zamiriše, da vam ne bi izgorao. A onda ću dodati šampinjone. 200 grama je sasvim dovoljno. Oni će normalno pustiti vodu. I onda će se još malo zajedno, dok se oni prže, još malo će se luka prodinstiti zajedno sa šampinjonima. Nakon što su se šampinjoni ispržili, vratit ću piletinu zajedno sa slaninom. Malo ću pojačati temperaturu. Promešite lepo. Dodat ću 200 do 250 ml neutralne pavlake. Ovo je pola litra, znači polovinu od toga. Lepo to sjedinite. Pustite da proključa. Nakon što je proključalo jednu 3-4 minuta, više ne morate, dodat ćemo testeninu. Sve to lepo sjedinite. Dodat ćemo začine. Dodat ću malo soli. Dodat ću malo suvog začina. I sad, kao što rekao, možete dodati bosiljak, možete dodati origano. Bosiljak možete svež, možete suv, kako god. Ja ću dodati origano. Dodat
Sve ćemo to sjediniti fino. I nakon što se to sjedinili, dobit ću ovako jednu, što bih ja rekla, šaku ili jednu malu činicu ili parmezana ili mozzarella. Šta god imate, to je dovoljno i naš ručak je gotov. Možete izmešati i gotovo je. Sačekat ću malo da se prohladi pa ćemo servirati. Sačekala sam vrlo malo i evo ću već da si pogledajte mozzarella. Po meni je mozzarella bolja. Pogledajte kako se ona razvlači, baš je ono ekstra. Nadam se da ćete probati ovako nešto. Možda će postati i vaš omiljeni ručak, kao i Vukov. I ja ću tu dodati još vrlo malo od ozgo ovako mozzarele. I možemo staviti ovako jedan list. I možemo obrisati ovaj tanjer. Ja mislim da će vam se dopasti ovako nešto, da ćete probati i da će vam se svidjeti. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!